Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. U ovom videu pričat ću i pokazat ću vam kako ja pravim sok od cvekle. Zašto baš cvekla? Cvekla zato što cvekla je jedna od najlekovitijih biljaka koju možete da jedete, odnosno da sameljete u blenderu ili sokovniku, koja će vam doneti neverovatne blagodeti za organizam. Cvekla smanjuje holesterol, podiže imunitet, dobra je kod malokrvnosti, podmlađuje, čisti organizam, čisti jetru, apsolutno je blagotvorna za sve. Ja cveklu mešam sa drugim sastojcima i sad ćete da vidite kako ja to pravim sok od cvekle i taj sok se može piti, ne treba da se pije baš često, ali možete jednom u dve nedelje ovako jednu dozu kao što sam ja napravila, naravno to je za jednu osobu, mislim kod mene je to za jednu osobu, a vi kako hoćete, pa da vidimo. Za ovaj napitak trebaju nam cvekla, dve jabuke, neoljuštene, šargarepa, vi možete koliko hoćete, ja sam uzela tri. Jedan ovako, ovako jedno parče ovog džumbira i limun, sad sam uzela pola limuna, a može i ceo kako ko hoće. I sad u blender sečemo cveklu. Znači, ovaj napitak je jako zdrav. Isečemo cveklu. Malo mi je ispalo ovdje. Jedna. E sad šargarepu. I ovo može da se pije bar jednom nedeljno. Evo ga džumbir. Jabuka sa korom. Ne znam zašto je bitno da je sa korom, ali bitno je. Odnosno sa ljuskom. Sa korom. I sedimo. Dobro, sada uzmemo, sipamo vode. Ovdje treba dosta vode. I onda dodamo limun.
pola limuna ili ceo, kako želite. I još malo i evo ga, gotov je.